Posle odbijanja vlasti da se beogradski i svi ostali lokalni izbori održe u jednom danu, predstavnici koalicija Srbija protiv nasilja i NADA poručuju prava opozicija neće izaći na izbore 2. juna u glavnom gradu. Na kritike da će bojkotom ili građanskom neposlušnošću možda propustiti priliku da pobede u pojedinim beogradskim opštinama, opozicija odgovara da predstojeći izbori nisu pitanje mandata, već sprečavanja nove izborne krađe. To podrazumeva razne vidove i oblike. Između ostalog i to da mi kao poslanici, a i drugi naši funkcioneri, na sam dan izbora budemo aktivni u sprečavanju tih izbora. Pa makar snosili i posledice. Šapić je napisao u nekom tvitu kako je protivzakonito sprečavati izbore. Tačno je, ali je protivzakonito i organizovati, i sprovoditi, i krasti na izborima. Ako se to radi, onda je naša građanska dužnost i obaveza da to sprečimo. Takvim uslovima pristajati na izbore zbog mogućnosti da dobijete jednu, dve ili pet opština, apsolutno nije suština naše borbe. Suština je da ne skliznemo u jedan otvoren autokratski režim u kome će za koju godinu, ako se ovo ovako nastavi, sve ići ka tome da će i formalno možda biti ukinuti izbor ili će oni predstavljati čist paravan. Upitno je, međutim, imaju li građani energije da posle brojnih protesta i izbora u decembru ponovo izađu na ulice. Jedino je sigurno da bojkot i građanska neposlušnost mogu da budu mač sa dve oštrice i rizik za opoziciju. Jedini scenarij u kojem bojkot može da bude bolje rešenje sada nego što je bio 2020. jeste ukoliko opozicija uspe da uspešnije animira svoje glasače, da učestvuju u nekoj vrsti bojkot kampanje ili u nekoj vrsti aktivnosti koja će pokazati da postoji veliko nezadovoljstvo izbornim uslovima, jer ako je cilj bojkota da se poboljšaju izborni uslovi, bez nekih vrsta protesta građanskih neposlušnosti, to je teško zamislivo. Moguće je da do juna dođe do neke akumulacije nezadovoljstva i odmora pod znacima navoda, pa da onda građani ponovo budu spremni za neku aktivnost ukoliko ih opozicija dobro organizuje. Dakle, to je na opoziciji odgovornost da takvu akciju sprovede. Sa druge strane, predsednica parlamenta poručuje da opozicija ne razume koncept dijaloga. Neočekivano, međutim, upućuje novi poziv za razgovor. I vi samo pokušavate nekako da kažete ljudi, sigurno tamo ima nekog ko je dovoljno ozbiljan i odgovoran u toj grupaci Srbije protiv nasilja, koji kaže ovako ne može. Ljudi su nam pružili ruku za dijalog. Od tri zahteva u pet minuta prihvatili dva. I to dva najvažnija. Pa dajte da sednemo i da razgovaramo. Nemojte samo da pretimo, nemojte samo da maltretiramo građane, nemojte stalno da menjamo mišljenje, hajde da pokažemo odgovornost i ozbiljnost. I to je ono na što ja igram i ono čemu se ja nadam. Opozicija na čelu sa Proglasom je sad već pre gotovo 3-4 nedelje poslala jedan dopis, pozvala na te razgovore. Ti razgovori su bili organizovani 1. aprila, 3. aprila su već raspisani izbori. Srpska napredna stranka je već predala svoju listu za gradske izbore u Beogradu i sad znate da se razgovara o nečemu, a da je izborni proces na način na koji su oni to zamislili otpočeo, da ni jedna od 25 preporuka ODIHR-a nije sprovedena, da su i ona prva dva zahteva samo načelno prihvaćena. To nije poziv na razgovor o stvaranju uslova za slobodne i poštene izbore. To je fingiranje da bi se pokazalo međunarodnim organizacijama i zapadnim partnerima da su eto oni pokušali s nama da razgovaraju. To je laž. Mada se o bojkotu i građanskoj neposlušnosti sve glasnije govori, iz opozicije ističu da još nije doneta jedinstvena odluka o nastupu na izborima u glavnom gradu. Podsećaju da vlast ima vremena da do 18. aprila izmeni zakon o lokalnim izborima i tako ispuni njihov ključni zahtev da se svi lokalni izbori održe u jednom danu. U protivnom, posle 2. juna, opozicija će biti pred još jednom dilemom, da li izaći na redovne izbore u 87 opština i gradova u zemlji. We'll be right back.